Retko ko od vas i od nas, poštovani gledalci, nije čuo za kvantnu, odnosno holističku medicinu. Sa nama u studiju je doktor Boško Hristić. Dobro jutro, doktore. Dobro jutro. On će nam, naravno, sve nedoumice i sve što ne razumemo s ovim pristupom objasniti. Ali za sam početak, doktore, ono što je kod vas interesantno, 80. godine vi ste završili medicinski fakultet u Beogradu, međutim, nakon 4 godine rada u praksi, vi ste počeli da se bavite kvantnom medicinom. Zanima me zašto je došlo do toga i na koji način? Moj put je bio takav da posle 4-5 godina rada sa ljudima nisam bio zadovoljan rezultatima mojim. Znači, nisam mogao da se pomirim s time da ću ceo život prepisivati lekove i da ću ih slati kod specijalista i kod drugih nekih lekara, šta ja ne umem i ne mogu. Tako da sam, videvši jednu operaciju sa akupunkturom, anestezijom, znači žena je bila u anesteziji sa iglicama i dešavao se carski rez i ona je bila svesna, pričala je u to, ja sam bio šokiran. Ja ne mogu da objasnim moje zaprepašćenje. Pa sam onda drugi put gledao neku operaciju na mozgu. Gde ste to videli? Gde je bila operacija? Bilo je nešto su prenosili preko televizije ili neki video, ne znam, ja sam zaboravio, to je bilo davno, pre puno godina. I drugi susret sa akupunkturom je bio neka operacija na mozgu gde isto je bila anestezija sa iglicama. Tako da ja sam toliko bio zaprepašen. Žena je u toku operacije pričala, pila vodu, po našim klasičnim medicinskim zapisima, nešto neverovatno nemoguće. I nije imala bolove nikakve. Tako da sam žarko poželeo da naučim akupunkturu prvo. Pa posle drugi susret sa tim starim nekim znanjima je bio ta ajurvedska medicina, lečenje biljkama, puls dijagnostika. I da bi sve to nekako mogao da naučim na pravi način, shvatio sam da bez neke promene u mojoj glavi, bez neke promene u umu, ako budem klasični zapadni lekar koji uči akupunkturu, treba će mi 20-30 godina za to, možda i ceo život, ali ako malo promenim svoj um, ako budem otvoreniji za neka nova shvatanja, nova znanja, da ću možda brže nešto naučiti. Tako da sam počeo da učim jogu, meditaciju davno, pre puno godina, kad je za sva ta znanja se govorilo, to je sekta, nemoj to da radiš, nikako to ne valja. Međutim, danas psihijatri u Americi jogu, meditaciju preporučuju pacijentima da uče, da se opuštaju, da se relaksiraju. Da, jednostavno povrate kontrolu nad svojim umom. Znači, um može biti naš prijatelj, najveći, ali ako preuzme kontrolu, može biti i veliki neprijatelj. Znači, u kvantnoj medicini kasnije sam učio i tu duhovno-energetsku medicinu, koja je isto napredovala puno. Postoji takozvani eterični puls, pored ajurvedskog pulsa, kineskog, koji isto može da kaže puno o čoveku, znači kakav je, kakve je prirode, naravi, šta blokira u svojoj duši. To se sve... Puls može to sve da kaže. Puls, da. Znači, za zapadnog lekara puls je uglavnom dijagnostičko sredstvo, da li ima aritmije, da li je živ, da li nije živ. To su dve, tri glavne stvari. Međutim, na pulsu se vide i emocije i neka duhovna stanja, duševna, kakva je osoba. Ja sam učio puls od jednog indijskog lekara koji je mogao da kaže šta čovjek sanja, šta čovjek voli da jede, šta je kao povredio pre 5 godina, imao neki problem. Ja sam bio šokiran, isto. Tako da sam i to poželeo da naučim. I učio sam ga jedno 10 godina sigurno i danas mogu da dijagnostikam putem pulsa puno stvari. Tako da puls je, recimo, prozor u fiziologiju čoveka, u funkcije organa, sistema, da možemo da vidimo ono šta prethodi bolesti, šta će se tek pojaviti, znači jedna savršena prevencija. Dakle, doktore, tradicionalna medicina nam samo pokazuje posledicu. Je li tako? Da, ova klasična, da, zapadna medicina. Zapadna medicina. A kada je u pitanju holistički pristup, mi vidimo šta je uzrok svega toga. Znači, postoji kao kompjuter što ima ulazne podatke, neki referentni okvir sistema u kome organizam funkcioniše.
Klasična medicina uglavnom vidi šta se poremetilo u telu, koja funkcija organa, koji organ ne radi dobro. A zašto se to desilo, to je problem. To je dublji nivo. Znači, holistička medicina sagledava celinu i uma, i tela, i duhovni i duševni život. Znači, tako da je to jedan malo dublji pristup i koji pomaže da se čovjek vrati u ravnotežu. Znači, realno može da se ponovo povrate ti okviri ravnoteže. Zamislite jedan koordinatni sistem i čovjek je iskočio. Jednostavno je iskočio iz sistema, izgubio je ravnotežu tog levog i desnog mozga. Tako da, mnogo je važno da rade obe strane hemisfere, i desna i leva, a ne samo leva. Danas, šta je na levoj strani? Pa briga, strah, ljutnja, krivica, znači preterano razmišljanje. I šta se desi? Kad se poremeti ta ravnoteža leve i desne strane, to je kao klackalice na Terazijama. Znači, kad smo mladi, kao vi, doživimo neki stres, možemo da ne spavamo, možemo... Ali organizam se vrati brzo. Međutim, čovjek kad je stariji, kad ima 40, 50, 60 godina, ta neravnoteža postaje hronična. To u medicini zovemo hronična bolest. I ne može, jako teško se vraća. Teško se vraća zato što je sistem iskočio iz svog neke optimalne ravnoteže, iz svog balansa. Znači, taj balans organizma je iskočio. A taj balans je i na umnom telu, i na duhovnom, i na fizičkom. Nije samo boli me stomak, boli me glava, imam mučninu. To su simptomi. Znači, većina ljudi kad se sistem zablokira, reaguje mukam je. Kaže, imam mučninu ili me tišti glavobolja već 3 dana. Šta to znači? To znači da je sistem izgubio ravnotežu. I sad, koja će se bolest pojaviti, ako se to ponavlja mesecima, godinama, dobit ćemo neku dijagnozu. A dakle, holistička medicina već i na samom početku, pre nego što se, naravno, bolest pojavila, može da primeti taj neki disbalans? Može. I to je mnogo važno da se bolest leči. To Kinezi kažu... Ne treba kopati bunar kad si žedan, znači da se napiješ vode nego mnogo ranije. Tako i mi. Znači, puštamo zbog nekog tempa života, stresa, puštamo da mnogo vode prođe Dunavom, pa tek onda preuzimamo neke mere, naročito muškarci. Muškarci teže idu kod lekara. Znate, žene idu i češće i vole da su zdrave. Žene, recimo, posvećuju seminare rada na sebi. Više nego muškarcima. A to je izgleda sramota. Muškarcima to ne treba. Da, da, da. To ne treba. Njima je bitno 2-3 stvari i oni su zadovoljni. Znači, a opet žene to rade zbog muškaraca. Žene to rade zbog muškaraca. Pa na neki način da bi ona bila bolja supruga, bolja majka, bolja devojka. Ona radi na svojoj ravnoteži da bi mu bila bolja na neki način. A oni konstantno ruše našu ravnotežu. Oni, dobro, ajde, nismo na strani samo devojaka i žena. Šalimo se, nećemo da napada muškarci, muškarci su bitni, da, muškarci su bitni. Ja mislim da oni nisu svesni toliko možda tih. Ili je to neka opet ta tabu tema za muškarci, pa šta da ja brinem o zdravlju? Malo je tabu tema. Vidite, mi na toj puls dijagnostici radimo prvo potencijal. Neko stanje s kojim smo se rodili, neki temperament, karakter, i to su neke urođene osobine. Sad to zvali genetika ili to na istoku zovu karma. Imaš takvu karmu. Znači, to je vrlo slična stvar. To je programacija. E sada, znači, u nekom okruženju dobrom, da li je muškarac, da li je dečak, devojčica, nije važno, kad je odrastao u sretnoj porodici, porodice gde su se podržavali, gde su se voleli, gde su se poštovali, to dete će dobiti dobar vetar u leđa. I postaće zrela osoba, stabilna. I to sam u jednoj priči pročitao, kao dete iz sretnih kuća. Teži sreći. Znači, teži svetlosti. Ide ka dobrome. A dete iz nesretnih kuća, nažalost, postoje kuće, simbolično porodice, gde su se ljudi svađali, gde su se... Stalno bio je napeto sukobi gde su se omalovažavali. Znači, kad stalno dete kaže glup si, nisi ti za ništa, nisi ti za nikakvu školu, bolje smo rodili kamen, čak toliko daleko ide da kaže detetu. Strašno. Kako to duboko utječeno. E, to ostaje u nama kao neka emocionalna rana, zapis. Znači, do 7 godina ste rekli,
kao već u stomaku, jeste i genetski, ali u prvi 7 godina mi pokupimo razne programe iz svog okruženja. E sad, da li je bila sretna porodica ili nesretna, kako su nas gledali, kako su nam pažnju pružili. Znači, ne znam da li imate deca, sutra kad budete imali decu, šta je bitno? Bitno im je podrška. Podrška od roditelja, oba roditelja, da ih mama i tata vole, da stoje uz njih, da ih tako deca rastu. Znači, deca imaju već svoj karakter i on je već negde upisan kakvi će biti, oformljen. Međutim, roditelji su ti koji treba da im daju prvi neki impuls da mogu, da žele, da budu radoznali, da istražuju život, da uživaju život u krajnjoj liniji. Život nije samo briga, nego i uživanje. Ali, doktore, ako se desi da neko nije imao takvu sreću da raste u takvoj porodici, da li postoji mogućnost da se to nešto promeni u kasnijem životu? Kako da ne? Postoji, apsolutno. Znači, Ajurveda, ta indijska medicina, je priča o životu. Priča, to je savršeno vedsko znanje. Vedsko znanje su pisali mudraci koji su u dubokoj meditaciji bili u kontaktu sa prirodom, sa univerzumom, sa Bogom, što bi mi rekli. I odatle su crpili neke savete za zdrav način života. Znači, kako se uravnotežiti. Znači, šta mi možemo? Mi možemo samo da se vratimo u tu prirodu u kojoj smo se rodili. Znači, mi ne možemo da budemo nešto drugo. Postoje vatreni znaci, vodeni, zemaljski. Postoje ljudi koji su lepršavi, vazdušasti. Znate, koji su stalno u mislima, koji stalno nešto maštare, sanjare. A i postoje ljudi koji su na zemlji čvrsto. To su oni zemljani tipovi koji teže malo gojaznosti, teže slabijoj cirkulaciji tečnosti. Recimo, imaju salo, imaju otiču. Se kaže, ne jedem ništa, ali me ima. Tako da, pa postoje vatreni znaci koji su dinamični kao tigrovi, koji su brzi, puno misle, puno se kreću, ne drži ih mesto. I sad šta? Oni, zahvaljujući, ja pričam o njima, recimo, trenutno, oni, zahvaljujući tom dinamizmu, mnogo i postižu u životu. Oni su prodorni, oni stalno nešto rade. Ali problem je što oni ne miruju nikad. Oni se ne obnavljaju, oni nemaju kao dan i noć što postoji. Treba da postoji neko resetovanje. Resetovanje sistema. Kako da se vratim u te koordinate od početka što smo počeli pričati. E, ako toga nema, sistem se ruši. Znači, da li će ti iskočiti iz svoje prirode? To se zove vat, pit, kaf u Ajurvedi. To je neka vazdušasta priroda, vatrena i ta slonovska. Slonovi su, no, imaju masu. Ali sad, recimo, kod te kaf prirode, šta je problem? Što njima često nedostaje energija. To su, znate, imate ljude koji su pomalo lenji. On je u prirodi lenji. I on je negde voli zadovoljstvo, voli slatku hranu. To su slonovi. I šta se dešava? Voli da spava, voli polako. Sad žena, recimo, je tigar. Žena je tigrica, vatrena, a muškarac je slon. Sve se njihov sudar. On ne može da postigne njen tempo. I ona njega vuče kroz život i slon trpi. Slon ima strpljenje. On je u duši hedonista i strpljive, ali kad pukne kukulele. A kako tigar to trpi? Tigar? Pa tigar uživa, znate kako, tako recimo spoj muškarca i žene je kao sidro i njoj treba sidro, ako je ona više vatra u energiji. I sad on je taj koji je vraća. Vraća je na zemlju, nekako je spušta. On časkom odlepi negde. Časkom je otišla negde. Kaže, stani polako, smiri se, opusti. Kako bi ono rekli, požuri polako. Doktore, ovdje ćemo napraviti kraću pauzu, ali nastavljamo ovaj izuzetno interesantan razgovor. U redu.